Odavno je došlo vreme da vaš stari bicikl zamenite novim, ali s obzirom na to da ste emotivno vezani za starog dvotočkaša, njegov odlazak u penziju ne prihvatate. Postoji način i mesto, i to u Novom Sadu, na kojem se vašem biciklu može produžiti vek trajanja. A gde je to? Reći će nam naša Milana Kvrgić. Milana, gde se to u Novom Sadu vraća stari sjaj biciklovima i kako? Evo, ovako ćemo početi ovo uključenje s obzirom to da ćemo govoriti o biciklovima, odnosno o onima koji na novosadskim ulicama, i ovo je sve češći zvuk koji se čuje ovih dana na novosadskim ulicama, a to znači da i te kako treba da vodimo račun na našim biciklovima i ukoliko nešto nije u redu, da posetimo jednu ovakvu radionicu koja se nalazi u samom centru Novog Sada. I sad ja verujem da oni koji su ljubitelji dvotočkaša, odnosno biciklova, znaju i prepoznaju gde se mi nalazimo. Ovde se i restauriraju biciklovi i vraća im se stari sjaj. A kako se to radi, reći će nam Nikola Terzić. Dobro jutro, Nikola. Hvala što su nam otvorili vrata vaše cikloteke ovog jutra. Hajde da krenemo prvo od restauracije. Evo, moje kolege u studiju kažu, moguće da se stari bicikl, da mu se vrati stari sjaj, da se ne pošalje u penziju tako rano i da se ne odvojimo tako od njega. Evo, kako to možemo učiniti ovde kod vas, odnosno kako vi restaurirate bicikl? U suštini, da bi se restauracija obavila, potrebno je da imamo neki stari bicikl koji je uslovan za restauraciju. Znači, najbitnija stvar od svega jeste da ram nije slomljen, kriv i tako dalje. Ostali delovi manje više su zamenski i mogu da se zamene ako originalni nisu opet uslovni da se poprave. Treba razlikovati restauraciju od generalne popravke bicikala. Sama restauracija podrazumeva da se svaki deo vrati u prvobitno stanje, znači to je jedna stvar, dok generalno sređivanje bicikla ne mora podrazumevati da se svaki deo vrati u prvobitno stanje, nego jednostavno da se sve osveži, obnovi, ofarba, stave neki novi delovi itd. Tako da to je prva i osnovna razlika između restauracije i generalnog servisa bicikla. Kada je u pitanju restauracije, koliko je teško restaurirati jedan bicikl? Evo sad hoću da vas pitam, govorili ste da imate mušteri ovde, koje biciklo došlo da je bilo najstarije ovde kod vas? Pa imali smo neku Dijanu, ja mislim se tako zvala, ona je neki period Drugog svetskog rata proizvedena u Italiji. I to je čovek jedan čiji je otac bio vojno lice na primorju, posle rata nekako kod njih je to završilo, to je došlo do Novog Sada i on je donao kod nas to da restaurira. Kako se to restaurira? Pa ništa, sve se rasklopi pod broj jedan, mora da se svaki deo odvoji od rama, bicikla i tako dalje, i onda se svakom delu posebno prilazi. Znači, neki delovi su morali da se šalju na hromiranje ili tiniklovanje, to smo obavili, onda ostali delovi su morali da se pogode prava boja koja je bila originalna, tako dalje, onda se to radilo. Koliko to traje? Koliko je taj proces? Pa, taj proces može trajati dosta dugo, ali u suštini neke osnovne situacije kod nas traju od 2 do 4 nedelje. Naravno, ovaj bicikl nije spadao u taj termin, zato što je bio dosta komplikovaniji, ali može vreme da se produži znatno, zavisi. Nekad se neki originalni delovi traže, što onda dodatno komplikuje stvari i tako dalje, ali ne postoji neki obrazac po kom možemo reći je sad će to biti gotovo tačno za mesec dana ili tako nešto. U pitanju su stare biciklovi, gde prenalazite te delove? Pa dosta toga imamo i u našem servisu, što neko zameni neke stare biciklove, pokupujemo, pa rasklopimo, pa čuvamo i tako dalje, mada istini za volju sve manje i manje takvih delova. Kada govorimo o restauraciji, evo sad smo govorili o hromiranju, je li možda to hromiranje najteži deo prilikom restauracije? Pa to ne radimo mi, to šaljimo ljudima koji se time bave i to je dosta komplikovan i skup proces, pogotovo u današnje vreme, i onda se ljudi dosta često i odustaju od toga i onda se traže alternativni načini za rešavanje tih problema. Pored restauracije biciklova, vi ovde ste i servis gde svako može da svrati ukoliko ima neki problem sa biciklom. Šta je ono što treba da možemo sami rešimo, a kad je vreme da treba da pokucamo na vaša vrata, ono što vi možete da rešite, mi ne možemo? U suštini, po meni bi svaki biciklista trebao samostalno da zna da naduva svoje gume, da očisti svoj bicikl i da podmaže svoj lanac. Ovo sve ostalo zavisi od interesovanja pojedinca, znači zavisi koliko tehnički pismen, sposoban i tako dalje, može neko i samostalno da država kompletan bicikl, nije nikakav problem, ukoliko to zna. Ukoliko ne zna, bolje da dotera do servisa kako ne bi napravio veći problem nego što ima.
ali opet neko uči, eksperimentiše i tako dalje, pa može da se uči, nije nikakav problem. Jel Novosađani dolaze ili se prvo trude da riješe problem sami? Uglavnom dolaze. I koji su najčešći problemi na, odnosno na biciklu, koji su najčešći problemi koji imaju, zbog kojih dolazi kuće vaše? Pa definitivno najčešće bušenje guma. Definitivno najčešće bušenje guma, ali naravno i ostala održavanja su tu, tipa servisiranje kočnica, menjača, centriranje točkova je dosta često zbog rupa i tako nekih neurednih puteva po Novom Sadu, onda, ne znam, ulepšavanje bicikla, ostali tehnički problemi, tipa kaseta, lanac, srednji pogon leže ili točka. Mislim, to su sve uobičajene stvari koje se svakodnevno manje više radi. Ja sam rekla pre uključenja, ovaj zvuk se sve češće čuje na novosadskim ulicama, odnosno zvuk zvona i nekako sad ima najviše biciklista, a Novi Sad je poznat po tome da imamo dosta biciklista. Evo, samo za subvencije za biciklu u Novom Sadu prijavilo se 9.500 ljudi. Da, to je zaista velika brojka. Imate taj utisak da se više i više Novosađana kuca na vrata i da su sve više i više se okreće biciklizmu i kupuje dvotočkaše? Pa iskreno da, osjeti se da je primetan rast biciklista u Novom Sadu i kroz posao, a i ovako učestvovanjem u saobraćaju svako može da primeti da iz godine u godinu zaista ima sve više i više bicikala. I negde u ovom periodu imate najviše mušterija? Pa u suštini najviše mušterija se ima april, maj, to je neki onako pik sezone, tad ima najviše, ovde sad već ljudi polako odlaze na mora i to lagano jenjava. To traje do nekog septembra, u septembru opet škola i onda tamo posle septembra, oktobra već ide kraj sezone i to je to. Nikola, hvala vam puno. Mi se nadamo da će ove godine biti malo duže ovih toplih dana i da će se voziti biciklovi u oktobru mesecu. Pa, s obzirom da je bilo kišno proleće, nadamo se sunčnom jesenu. Došlo je da malo imamo sunca. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Eto, dakle, ukoliko imate neki stari bicikl, može i tekako da se on ne pošalje u penziju, odnosno da se restaurira. Jeste malo duži proces i čekat ćete, ali ćete moći da mu vratite stari sjaj, a ukoliko imate neki problem, evo, nije još kasno, možete sada da dođete i da rešite taj problem i da možete da džirate, baš što se kaže, po novosadskim ulicama. Toliko od nas za ovo uključenje. Hvala Milena što si nam prenela, eto, čar ove radionice u centru grada.